Nova sezona je konačno tu i svi smo je jedva čekali. Jeste vi jedva čekali? Brzo napišite dole u komentarima. Jedna. Impadine, halo, ja si ti, jel? Ja, ja. E, de res nekog provlera, brzo. Nek bude booster. Kojoj klasi pripada, znači, booster kao provler? Da li je rare, super rare, epic, mythic, legendary? Šta je, šta je? Ne znam nija što je najgore. Uglavnom, ljudi moji, znači, pogledajte, ovo Brawl Pass je tu i izgleda onako. Znači, onako, iskreno, šta, ima... Šta, pa onako ima brutalno, ima pa, svega. Pa ima svega, pa dobro, čekaj, međede jedan. Znači, ima i power poena, ima blingova, pazi, ima blingova, ima coinsa, ima gemova. Pa eto, ja. To ima nekih skinova ovamo na kraju, da, to sam vidio. Pita. Ajde pitaj, nadam da je nešto pametno. Šta misliš, kog će ovaj video imat lajkova? E, ne znam, Buraz, ne znam, koliko je potrebno, ajde da ja tebe sad nešto pitam, kad sve što spomenuo. Koliko je potrebno lajkova, znači, jel slušaš, koncentriš se. Koliko je potrebno lajkova da ti kupiš cijeli shop? Znači, u roku 24 sata, Impe, pa šta ćeš... U roku 24 sata. Pošto je preskup, stvarno je preskup. Jes preskup, ljudi. 30.000 lajkova. Da je reci manje. A evo 25. Eto, ljudi, čuli ste ga, braćo, ako lajkujte video, potrute se. Znači, ali iskreno, Impe, ja ne vjerujem da ćeš skupiti, ali dobro, bože moj, razumiješ, ne vezi. Ajmo mi, ready? Znači, prvo da odigramo jednu partiju, ljudi moji, pa ćemo posle da kupo, nećemo da žurimo. Znači, ne žurimo nigdje, ja uznam Jesse odmah. Dobro, Jesse je za ovo. Kakva je mapa da vidim? Game grab, onaj vozić. Možda Bula, ne Spike, Spike-a ću. Ili može Spike, realno, znači, to je ulta je brutalna. U, to je to. I to Impe, ima Hyper Charge na Fangu. Znači, Rocky, saka ka glavom, znači, udarim, pa vidim ovo ono. Nemojš one glavom, znači, nije dobro. Ma halo, nije dobro, znam da nije, šta mi pričamo? Uskoro Diamond, ljudi, znači, ide Diamond, trebam jedno 5 pobjeda. Da, ali polako, bit će, idem, to je to, brat, op, to je to, ajde, lovi, ubijte ga, nemoj, joj, i oni imaju Jesse, Impe, pa što ne reći, oj, dobro, ja sam nekako pobjegao, ti nis, Impe, Dynamike ovdje, pa, jel moguće ovo, Dynamike, Jesse, vidi, za početak, nema veze, neko ovaj skupi ulti. Oni igraju pametno, ja ste breći, ja sam gotov, i on je legendaran, moram kupiti, to je to, ubio sam ovog, ubio sam Dynamike-a. E, treba kupiti, iskreno. Ljudi, de ozbiljno, da li se isplati to uzeti? Mrtav je. Znači, ajde, recite mi, iskreno, onako. Bravo, izgubio sam 500 healtha rad tebe. Što rad mene? Znači, mislim 500, pola healtha. Pa bura, zato što si bio blizu, a gdje si te pogodilo. Oj, pazi, ovaj ima hyper charge. Jo, šta je ovo? Otkud je ovaj hyper charge odmah? Oj, bura, jesi vidio nešto, ima neki gadget za ulti izgleda. Ja konto moj dobar gadget, inače pisali ste mi da to promijenim. Mi ćemo ovdje izgubiti Impe. Sam da ti ja javi. Ne, ljudi igraju, gledaj. Oni su nas stisli. Ma ljudi igraju, brate, znači ubiši. Gledaj, evo, majk. Jesse, pa budi kova, Jesse, majmune. Ajde, marš, majmune, jedan, ne mogu ja se... E, ovaj nam donio gemove, to je to. Pa to, legenda, brat. Ajde, ništa se skiraj. Ajde, ovdje su gemovi Impeba. Ništa, to je to, ubio sam ja onog. Ajde, uzmi gemove i bjež nazad. Evo nek ovaj, uzmi. Jel moguće? To je to, pa mi ćemo i pobijeti. Aj nazad, aj nazad. Molim vas, razdvojite se sad. Razdvojite se sad, Jesse. Jel to tebe zgazlo? Aha, njeg zgazlo. Uzmi gemove, ne vezi. Bravo. To je to, ništa, lagano. Ona mora pić. Bravo, Rocky. Ja sam nam pobijedio ovo. Eto, sad ubio nju, odmah on pobijedio. Ja sam nam ovo pobjedio. Šuti, ja iskreno malo osi igra. Eboj se, ba, tu sam. Moć malo damage-a samo da uzmi. Ja, sad ću ti vidjeti. Eto ga, šta ću da vidim, zna se ko je doktor. Dobro, smo ovdje ga pobjedili, znači zbog mene, iskreno. Malo, čuj, zbog tebe, Impe. Ti ja sam najgori ovdje. 15.000, 4 kila, 4 kila imao, šta je problem, majmune, jedan. Ne, mislim, 4 kila ti 3, nije te sramota, znači, Feng je ovdje bio najjači. Ljudi, paste ovu, koliko imaš, Impe, pojena? 4,3, 8,6. Pa dobro, malo sam bolji. Malo, pa blizu. E sad, ljudi moji, idemo na ovo. Pa vrijeme. Šta, koji? Ja imam, otvaramo, znači, bit će rare, nažalost. Pa imam ja Impe star dropova, međede, ja 10. Dobro, Bolan, dobro, konjno, jedna, hajde. Ništa, ljudi, ajde da kupimo ovo, znači, sad, iste sekunde. I ljudi moji, evo ga, novi Brawl Pass, znači, tu je, halo Impe, jesi li spreman, Rocky, znači, imam sad da klemam ovdje neke stvari, raznorazne. Ja, nego si šta? Nego sam spreman. Aha, dobro, nije da je spreman, nego je spreman. Pametno, mudro on to zbori. Odmah uzimamo gore ova čuda, znači ove plave kartice. Jo, Impe, halo. E, ja moram da vidim koliko je potrebno, mislim, koliko se dobija ovdje plavi kartica u ovom Brawl Passu.
Možda ja skupim za Leona čovječe, alo? Neć, mislim da se ne dobije baš toliko, ali ne znam, nemoj me držati. Preko 2000, brate. Pa ne znam baš. Nemam pojma, ali zato power poena im padine, sad kad Edgar upgradeim, pa ima da budem najjači na ranked, pa 100%. 100%, opa, ovo odmah uzimamo, Impe pričaj ti šta hoćeš, ja već imam 1500, gotovo 1600 ovih plavih kartica. Znači, halo Rocky, ali dobro imao sam Rocky koliko hoćeš prije tog. E sad idemo ovo dole da otvaramo, znači još 500 power poena, idemo legendary star drop. Znači, op, op, dobro, rare. Znači, ljudi, odmah otvaramo sveba. Nema tu više čekanja, razumiješ? To smo čekali, čekali. Ne imam kakvih 20. U stvari, ček, ja imam 20, dobro. Pa dobija se 10, ja i zaboravio. A jaba. Ovdje ništa, dobro. Možda bude legendary, ja se nadam iskreno da će biti legendary iz ovih star dropova neki. Znači, daj molim te, Impe, jel navijaš ti za legendary? Mythic, epic, nije epic. Mislim, nije mythic, ali epic je bio. Dobro, ajmo dalje, previše brzo ja otvaram ovu, moramo sportno. Oj, što ne, 1800, 2000 kredita se dobije na, za cijeli Brawl Pass. E pa to je dobro, pa to je, falće mi onda skroz malo, joj, pa to nije dobro. Meni će palit bukvalno, znači 41. Op, zašta? A koga ti skupljaš, Impe? Kit. Uuuu, pa to je to, brate, GG. Pa Impe doće, nadam se, ovaj neki ofer u šopu da kupimo ovo čudo. Ma bit ću sigurno nešto. Jo, ide Leon, ide Leon života. Ali iskreno šta ti kažem, Kit, koliko ga ti koristiš, yes, iskreno. Jezda, duže, ali Impe, sad igram ranketa najviše i onda ne mogu da koristim, iskreno. Ja, pa nije ovo, baš neki problem. Mogu da unlockam na 336 gemova, mislim odmah Leona. Da li pa da to uradi? Pa nemoj to da radiš, no nemoj to, previše, previše, nemoj. Pa i ja kontam da je previše, prije bi Fenga kupio i to je to. A sad ljudi moji, ajmo ovo da uradim. Znači samo nešto Impe da uradim i onda igram. Koji, jel može? Šta igraš, šta samo radiš? Samo sekunda da nađe, evo ga brother. Hop, da vidimo. To je to ljudi moji, idemo šta još jednom. Ništa Impe, evo ja ovaj upgrade ovog Edgara majmuna. E sad, gdje uđi u Edgara? Uđi u Edgara. Uđi u gadžete i de mi reći šta misliš koji gadžet da uzmem. Znači, Let's Fly ima ovaj neki, ima hardcore. Znači, super charge faster. Možda ovaj hardcore je bolji. Znači, ovdje, ja ovo je kao da brže čaržuje. Mislim da brže puni one čaržove. U, nije loše ni jedno ni drugo, iskreno. Ne znam, brate, ja konta možda... Ovo dobije shield za 2800. Pa znam, ja znam. Ali vidi, ovdje mi je brži charge, brate, što znači da mogu više puta udati. Za 4 sekunde brži charge, jesu. Pa nije to malo, jesu. Možda te to bolje. Ovo uzimam, ajmo dalje. Aj sad gledaj ovaj gear. Gledaj ti već gear. Gadget, uzmi još jedan dodatan gadget. Gadget? Ja. Koji gadget? Na gearu, ovo posljednje dole desno u čošku. Ovo. Aha, plus jedan, dobro. Znači onda dva gadgeta. Okej, ajde sad star power koji ćemo. Star power. Uuu, vidi ovo, brate. Ovaj hard landing. Znači 1282 damage ovaj deala. Tako da ovo uzimamo, ljudi moji. Ajmo dalje, imam još gear. Znači, e sad. E, gear sljedeći uzmeš možda shield neki. Ili shield ili možda ovaj za health ovo čudo, a? Jer pas da... Pa možda i to. Da imam healtha više, razumiješ? Znači ono, to je to ljudi moji, odlično, sve sam ovdje kupio. E sad mogu da upgradeujem još jednom ovog majmuna, ali ne želim. Ajde sad da probamo jednu rankeda Impe. Znači, ajde sad ljudi, držite nam fige, znači kako god znate. Joj sad, joj, pa dobro je mapa za Edgara, dobro je mapa za Edgara. Koja je mapa, futbal, jel? Futbal, spilem, evo ga Edgar je tu, nut je, znači. Daj sad, buraz, kad ne napravim killa. Frenka, znači, tu će biti Frenka, problem. Duže, ne znam, s Frenkom idem, ja Spajka ništa, uzeti. Ništa, uzmi Spajka, znači, joo, Impe, nemamo nikog, sad nešto na long range. To duše ti isto long range. A ja sam long range. Ja. Iskreno, okay, tako, ne da, vezi, ajmo. Ne vezi, ajde, sad vidimo. Sad se ovdje pokažeš, one, sad kad bude još, što ga upgrade, neće biti, Impe. Vidi, ova mapa je opravdana i ako budem loš. Što je opravdana? Pa šuti, kad ja kažem da je opravdana, onda je opravdana. Op. Op. Joj, Impe, vid 300 health-a, pa dje, bravo, u hranki, mislim, ubi ga. Bravo, ajde, pas lijevo, ja. Ima multi, ništa, se skiraj, tu sam. Eto me za sekund, 1, 2, 5, 10. Ajde, dođi. Upalo, čo, nemo ga. Jaj, ništa, ba, kakav on, bolan. Bola, ja budale, Op. Dan je ovo, tu Oj. Impe, help, ma to je to bolan, pa ja ubijam sve ovdje, Impe. Helpaj ovamo, molim te, brate. Helpaj. Op. Impe, pa ne mogu, brate, oni zajedno igraju, razumiješ? Ne, ja vezi. Pa ja sam ovdje.
Tu, bravo, bravo, ultuo si ga, to sam vidio, ali ostalo ništa vidio nisam. Joj, da li ćemo mi ovu da dobijemo, to je pitanje. Hyper charge lik ima. Joj. Ali dobro, nema od njeg ništa. Nemoj rvav, treć mi glupo ne. Smo. Eto. Odakle, ovaj se pojavi. Eto. Nema veze, neka, slušaj. Ovo, izbušaj im. Neka, moramo nekad i pinku. Čekaj, čekaj, nekad, ja, dobro. Vid, ne možete očekivati svaku da pobijem. Drži sad! Ajde, Impe, ajde, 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 ajde! Help! Pa burat, ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. Ne, vi ste prespori, brate. Vi ste ne prespori, mogu, brate, ne mogu, ne znam šta bi... Pa znam da ne možete, zato odgovorim. Prespori ste kao brother. Nije do, iskreno, do vas. Iskreno, došeli je, došeli. Ok, uzmam loptu. Jo, Impe, nemam ja šta, brate, ma on će nama go i ovdje da daju. Ma ne, veze, ovu ćemo izgubiti, nemoj, ba, nemoj da gubimo, nemoj da gubimo, ba, Impe. Ne, ne, bravo, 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 ubili smo, ubili smo nas, ko majmune. Obratite sad pažnju, molim vas, znači, pas damage-a. Pas damage. Dobar, jo, Impe, šta je to, 28.000. Gdje je dobar, pola, minus 39, konju jedan. Prejaki su bili, minus 9, šut, nisam... Pa kako ti minus 9, gdje mi objasni, ja igri i glupe. Pa zato ti imaš više, pa pa ja... Pa kakve veze imaš što ja imam više, nemam milion više. Igramo, znači, game grab. Šta se igra, koja mapa? Koja je mapa? Dobra mapa za Edgara, a? Za Edgara je dobra. Edgar ide za života. Edgara je dobra. Larry, ovaj uzeo Larija i Levrija, znači ti uzmaj... On doće Leona. Eto, Leona. To je to, kraj priče, znači doviđenja, pozdrav. Krademo, doviđenja, znači, pozdrav, čovje, ljudi. Ti moraš ovdje deala damage, vjeruj ti. Vidj sad ovo, pa i ti bi trebao, i ti bi trebao, i ti bi trebao... Molim? Ba, ništa sam. Eto, mi nećemo ovdje da ovo odigramo, ne veze, vidjet ćemo. E, Impe, napomeni me, do kraja videa moramo odigrati ono jedno čudo, ovaj novi mod. Može, može. Znači, ljudi, da vidite novi mod, ovo ono. Opa, nokaut, može. Da li je ovo za Edgara, a? Ovdje kida, brate. Šta misliš sad? Možeš ti s Edgara, možeš skakat, brate, uzmem. Ali, brate, long, ajde, ajde. Ima Piper, evo long range. Pa ima Piper, aha, naša, ja. Znam ja long range, tako da vjeruj ti men, kad skočiš, ubiješ jednog, to je bombona. Vidi, znaš šta, u krajnjem slučaju ja čekam da zona hrene i onda skačem i to je to, bro. Ma ja, ali 100% kad budeš imao mjesta da skočiš na nekog da ga ubiješ, ubij ga. Pa, misliš ubiću ga, kad skočim ja. Pa to, ja. Pa to. I oni imaju Piper, e sad ko je ovaj lijevo? Haker, haker. Fandona, ono je haker, piše, zove se haker, tako da. Mili. E sad im pa ja ne mogu da prelazim. Znači, meni se ne isplati prilaz, mogu probati stvar. Ne, poginuo sam. Pa vrate, mili, nokaut si, pa igra, buraz, šta radiš? Pa buraz, nisam konto da će me stanat, bolan. One hit i stana me. Hajde, molim vas, ubijte ovog majmu. Ne, ajde! Dobro, moja greška, iskreno. U impetisa, kad bi ulti imao, ti bi njih ubio sve. Imam mamut. Pa, gotovo je sad. Pazi, hrova. Brate. Ne moš. Ne, vesi, najstraj, ja sam zezmo, ja sad sam čekam ja ovo. Nego, brate, ti hajde, brema, konju, jedan marš majmune, evo sad ovdje stojim, to je to. Evo, ovdje ja stojim, ja ne smijem tamo prići, Impe, vi onda morate ubijat ljude. Evo ja da samo posmatram, eto stanat, eto tako i mene ubio, i... Eto, gledaj Pem naše. Jo, ništa, zaboravi, gledaj, znači, ja više ne igram sa Bobom. Gledaj sad ovo, s kim? Pa ovaj Bob, naš teammate. To, bravo, što ne možete to riješiti. Bura, stane me, bolam vidio, pa što radi ova? Nema ovaj Dynamike, je lud. Znači, lud treba ga odmah izbaciti. Ma treba ga banovat, sad ću njeg da gridi. Brate, kakav, znači, stane. A daj, kakav glupost. I ova Pem naša ni za čeg nije, Buraz. Nije ništa u radu. Jel moguće, braćo? Ja konstantno govorim Pem. Znači, i van videa. Jel sad igram oru, pusti mi še ove renkede, znači, nemoj me. Opusti ovo smeće, ja ću pas rank rad tebe. Ja ću pas rad tebe. Što rad, loše si odigrao, loše si odigrao, doduše sad sam ja ovu loše, ali ti si definitivno, marš konjine jedna, ništa ljudi. Oćemo isto vrijeme kliknuti da vidimo ko će šta. To je ovo, ba Impe, aha, moram da livam prvo ovo čudo. Ja kliknu, ajde i ti, ajde požuri. Ma beži ba tamo, ja neku isto vrijeme. Ja tebe razumijem, Impe, pošto ljudi ovaj mod se ne može igrati. Ajde ma dobro te šut, ne možda vjeruješ, ne možda vjeruješ. Joj, Impe, ja ne mogu da vjerujem, ja sam konto da će nam kapat. Pa. Drugi put. Pa nemoj drugi put, ljudi. Do sljedećeg videa, ja sam legendary. Vidjet ćete, brać. Ne mogu, ja kad igram sam, ja pobjeđujem. Legendary, Diamond se preskače. Ja sad kriv, nemoj mi te priče. Slušaj, ja za sad nula trofeja. Uglavnom, koja je pojenta, ljudi? Skupljamo ovakvi trofeje. Mislim, moramo da ubijamo likove kako bi skupljali trofeje. I onda u jednom momentu možemo samo da izađemo iz igre. Ja kad ne pogide.
Dobro. Ojebem, ojete. Dobro je, dobro, su šta je, ja si izgubio. Jesi ja vreku. Ovaj, pju, da rokom ga nogom u glavu. E sad ja mogu da izađem iz partije, ali ne želim, nego idemo mi po pobjedu, idemo po što više trofeja, vidi ovo. Tako. Šta ja radim, ja sam lud, vidi mene šta sam ja napravio. Šta sam napravio? Impe. Šta su radim? Aha. Mene ubi pju, mislim nije pju, onaj, onaj iz top, top me ubi. I izgubio sam dva trofeja. O milu, mila moja majko, idemo ponovo ljudi. Moramo ovo gubiti. Idemo ponovo, moram ponovo. Rokno sam, imam što ne 6 trofeja. Ma šuti brate, svaka čast, znaš šta sam ja uradio? Ja umjesto da skočim na lika, ja preskočim zid, znači odem negdje gdje ne treba. Ma joj, ne znam ja šta je. Ti s Edgarom igraš, jel? Edgar, ja. Koga si ti uzeo? Edgar. Dobar Edgar za ove mape, ali ja se nikako ne mogu namisliti na ovog brawlera. Sam da mi se ulta napuni. Znači odmah uzmem gemu ovdje, jer sad me Tara puca. Jeste joj samo dok se ulti napuni, to je fazon. Jer dok ulti, ja mislim dok ulti ne dobijaš ništa, vrat. Oho. Sačka ću ja ovdje njih na klina doći. Op, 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 op. Dobar. Op, op, to je to. Evo ga ljudi, trofej je tu. Znači za sad imam jedan trofej. Ne! Pa kakav sam ja debil, ovo je nevjerovatno, zaboravim, znači neću više nikad u životu igrat ovu igricu. Eto, brišim je sad, odmah. Nemoj ba brisat im pa igrit. Skoči, loše sam skočio. Čekaj, evo sad ću, ja sam malo prije, a još šta lakše. Neži, nije vajdi, neću ja njega vredu. Op, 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 impe, ja ću poginit opet. Uj, molim te, to bože, juž šta sam uradio, op, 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 op. Ma druže, šta napravi, šta uradi, impe, 9 trofeja ima, možda i nema. Šut, nije, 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 buraz, 9 trofeja. Bravo. Ma to je to, 10. 10 znači, zna se ko je doktor. Da izlazi, evo izlazi. Pa ja šta nego, izlazi. Evo, izašu. E, tako. Pa šta, Majmon je završio partiju, budalo, svakako bi izašu. A svakako, aha. Ja nisam odšao na escape. Uglavnom, braće, ja stavljam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.